Dobar dan, ljudi! Dobar dan! Ovo što danas radimo? Ćemo gledati s dalekozorom ptice. Znači, što imaš u ruci? Dalekozor. Kako se gleda kroz njega, reci nam. Prvo se mora staviti ovo oko vrata, jel? Da nam dalekozor ne padne, nije baš jeftin. Tada se stavi ovo na oči. Stavimo na oči i onda se s ovim valjčićem regulira ono što hoćeš vidjeti, da li hoćeš bliže ili dalje. Ajde, Lola, gledam te šta radiš. Gledaj, daj mi pričaj što vidiš. Čiju kućicu gledaš? Malo si izoštri. Dobro, ili ima koja ptičica? Dobro, Lola, aj sad daj Gabiju, sam polako. Gabi, odi neku drugu kućicu gledaj. Pa mi reci koju kućicu gledaš i što vidiš. Vidim mukinu. Dobro. I vidim malo sjemenja u njoj. I vidiš sjemenje, aha. Vidim ptičicu, mukinu još jednu. Jel vrapčić ili sjenica? Mala ptičica, izgleda mi kao da je sjenica. A kao da je sjenica, dobro. Odlično. I mali smilčić. Danas mirišiš kućicu, dobro. I daj sad predaj Luki, samo pažljivo. Jako dobro. Što vidiš, Luka? Vidimo Dani topić kućicu. I kakva je, zgodna kućica? Da. Dobro. Je li ima koja ptičica? Čujemo ptičice, su one gore u drveću, pa ih samo čujemo, a ne vidimo, jel da? Dobro, vam se sviđa? Da. Dobro, sve ćete i svi ostali vi pokušat, ali ja više neću snimat. Može? Da.